meni je veoma drago što grad Pirot može da bude primer dobre prakse za evropske euroregione i drago mi je što će boraviti delegacija ovih zemalja u studijskoj poseti Srbiji i gradu Pirotu. Mi ulažemo dosta napora za prekograničnu saradnju i želimo da što je moguće više sredstava iz evropskih fondova donesemo, da tako kažem, Pirot za razvoj naše kraje, za razvoj infrastrukture, sporta, kulture i drugih oblasti i nadam se će nam ova studijska poseta pomoći u tome.